Da se razumemo, ja ne znam nešto previše o kolima, znači nisam neki profi da znam o kolima tačno koliko neka kola imaju ono snage, konja, brzina, sve to, ne znam ja nešto previše o kolima, ali u posljednje vreme, u posljednjih godinu dve, od kad sam krenuo se interesujem za kola, da kupim ja neka kola, da imam nešto svoje itd. Krenuo sam dosta da pratim o kolima, da pratim dešavanja, da pratim kanale YouTube o kolima. Jedan od njih je The Stradman, njega pratim baš duže vremena, obožavam lika. I za današnji klip našao sam kviz koji se zove Pogodi koja su kola na osnovu njegovog enterijera. Gde ste bre igračini, dobrodošli u novi video. Ovo će biti zanimljiv klip, zato što ga nisam gledao uopšte i zanima me koliko ću znati, a koliko ne. Nemojte me hejtujte, nisam siguran da ću moći uopšte ni blizu sve da pogodim, a vi zajedno sa mnom pogađajte. Idemo, koliko vi znate igračine moje o kolima. Realno, muške igračine, bravo, a ženske ne. Šta oni se ne razumeju kola. A realno značite bolje od mene. Ali ajde da vidimo. Ok, za sam početak. Ok, imamo Supercar Edition. Za sam početak. A video sam ovu sliku i znam koji je ovo auto. Mislim, nisam video posle reveal, ali ovo znam koji je. Ovo je pitanju Ferrari. Ovo ne može biti ništa, mada lažem. Ovo je McLaren. Ona je, ako se naravno, 720S piše ovdje. Ovo je Ferrari, nisam siguran koji je ovo. Ovo mi liči na 458 Italije ili 488, nisam siguran. Ovo je onaj najnoviji Corvette. Ja mislim da ovo je Ferrari, ja mislim da ovo je ovaj Ferrari. Po interijeru jednostavno, oni su tako prepoznatljivi. Ono izgledaju old, a zapravo su novi. Ne znam kako da objasnim, ja tako vidim Ferrarije. A zapravo i piše ovdje, ovo piše Ferrari, ne piše. Ili piše neki broj, ne znam, ali ovo je font Ferrari. A ovo je Ferrari 1/1, jest. Ferrari 488, opa! Ne znam ovo GTB šta znači, iskreno. A sljedeći auto. Razlog zašto se smijem, zato što je ovo auto u pitanju koji je moj dream car i koji da sam dovoljno lud kupio bih sad na kraju ove godine, ali nisam dovoljno lud i neću napraviti takvu financijsku grešku. A u pitanju je Mustang, ovo je 2015-16 ili noviji, a ja sam gledao onaj Ford Mustang 2.3 EcoBoost i ovo je jedan od tih modela, nije ni Audi, nije ni Dodge-ova, tako je da, ovo je 1/1 Mustang, ovo nema greške da li je ili nije. 4, 3, 2, 1, tako je, bravo Tesik! Ajde imamo treći. Imamo dva Lamborghinija i jedan Ferrari, ovaj Ferrari nije, ovo znam da je Lamborghini 100%, ali ne znam koji je, neću da lupi. Mislim, lupiću, ali ne znam koji je. Nema šanse da znam koji je. Znam da stari Lamborghini imaju ovdje ekran, ovaj nema ovdje ekran. I onda verovatno ni ovaj noviji, onda je stariji. Ne znam, a ceo ekran mu je ovdje. Ne, ovo je novi, ovo je novi. Čemu je ceo ekran ovdje, a ne ovdje? Ovo je ovaj novi, mislim ovaj mi deluje kao da je novi. Reći ću ovaj, ali ne znam koji je. Ne znam oznaku. Ni ovog. Ne znam oznaku nijednog od ova tri automobila. Tako da ću reći, aha, Huracan, jebi ga, prvi sam promašio, znači pogodio sam za sad 2 od 3, da imamo koliko ćete vi pogoditi, obavezno mi na kraju klipa pišite u komentaru koliko ste vi pogodili, a budite iskreni, nemojte da budete seljaci, budite iskreni, budite igračine, i budite igračine i lajkujte ovaj klip, 10.000 lajkova i radim drugi deo ovog challenge-a. Aj dalje. Ok, samo sekunda. Ovaj auto sam negdje vidio. Ovaj nije, ovo je Porsche. Ovo ne znam koji je. Ovo je onaj Dodge Viper, ako se ne varam, a možda sam lupio. A ovaj ne znam isto koji je. Reću da ovaj Porsche, mada uopšte mi ne deluje interijer Porschea. Nije Porsche. A znaš zašto znam da nije Porsche? Porsche na levoj strani mu se nalazi ključ, a ne na desnoj da se pali na ovo. Reću da ovaj, koji god da je ovo auto, reću da ovaj donji. Aj sad ću vidjeti, sad ćemo da imamo, nisam siguran, baš ono ne znam ovo. Dodge Viper, dobro, pogodio sam da ovo Dodge Viper, ali nisam pogodio da je on u pitanju, jebi ga. Znači, pogođeno od sad 2 od 4, pola, dobro. Da imamo sad, dobro, Porsche, 1/1, je li ima ovdje Porsche, ima, da, ovo se interijer zna. Mada liči mi da je volan od Audija, ali po ovome prepoznajem da je Porsche. Ovo je Porsche, 101%. Nema šta da razmišljam, 100%.
Imao, jeste. Porsche 911 2020. Dalje. Ne znam. Ne znam. Znam! Ovaj skroz donji desni. Razlog zašto znam da je, ovo je novi ovaj... Chevrolet Stinger ili kako se već zove, nisam ja siguran. A zašto sam gledao klip test kako ga teraju na onom nemačkom autoputu. Zato znam da je ovaj. Nije ni ovaj, ovaj prvi je, ne znam koje pitanje, ovo je Aerosmith. Znači ovaj je, ovaj donji je 100%. Ne može da bude, da, Corvette C7, kakav Stinger, šta serem? Corvette, da. Okej, okay. 3 od 5 pogođeno, ajmo dalje. Ovo je Ferrari neki, vidim po volanu. Imamo, ne znam koji je ovo Ferrari, ne znam ni koji je ovo Ferrari i ovo je McLaren. Ovo je jedan od ova dva Ferrarija, 100%, ali ne znam koji. Reći ćemo prvi gore, neću da lupam. Reći ovaj gornji. E, jebi ga. Jebi ga. 3 od 6 pogođeno. 3 od 6. Rekao sam vam da nisam neki odličan poznavaoc kola, ali znam da je ovo McLaren. E, samo ne znam koji. McLaren 720S ili je li ovo McLaren Senna? Ako se ne varam. A ovo je Porsche. Porsche nije. McLaren 720S ili ovaj. Reći ću... koji je bio kod Stradmana u klipu? On je vozio ovaj auto. Nisam siguran. Jedan od ova dva. Ne znam koji je od ova dva. Ne znam koji je od ova dva McLarena. Reći ću da je 720S. Ono, klasika. Nije. McLaren P1. Aaaa! Boli! 7 od... To je 3 od 7 pogođeno. 3 od 7 pogođeno! Nemam pojma koji je ovo. Svega mi ne znam koji je ovo. Ovo je Lexus. Ovo je onaj Infiniti. Ako se ne varam, ovo je GTR. GTR nije. Ili jeste GTR? Jeste, ovo je GTR. Najnoviji on ovako izgleda iznutra. Ovo je najnoviji GTR. Samo što sam ga ja retko vidio. Reću najnoviji GTR. Najsličniji mi je zbog ovog ekrana. Znam da se ovako GTR-u nalazi ovdje. Samo ću zbog toga reći da je GTR. Jeste, brat. Ne se... 4 od 8 pogođeno. 4 od 8! Dobro, na pola sam. Znači, pola sam se sad pogodio. Nemam pojma. Prvi put vidim interijer. Prvi put. Ovo je Aston Martin. On nije. Ovo je Lamborghini Gallardo. Ja mislim stariji. Ovo je, nemam pojma, prvi put vidim auto. Znači, bukvalo prvi put vidim ovaj auto. Reću da je on. Zato što prvi put vidim auto i znam otprilike kako on izgleda. Znam i on. Gledao sam kod Doug Demira ovaj auto. Demura, kako god. Reću da ovaj je gornji. Ali ne znam koji je auto. Daj mi da vidim koji je. Jeste, Acura NSX. What the f? Braća su počela da izmišljaju kola, ono. Pogodio sam, ali na sreću. Znači, ovo je 5 od 9. 5 od 9 pogođeno. Ajmo dalje. Koliko ste vi pogodili? Baš mi... Kako 11 je auto po redu? What the f? Au, pa ja sam sve vreme loše brojao. Nebitno, izbacit ćemo računicu. Ja sam skroz... Aerosmica 1/1. Ovo vam je Aerosmica prejakaut. Zverina, superkar. Mnogo, mnogo dobar. Ne znam, ja sam se skroz bunio sa brojanjem. Ok, 12. Mercedes. Jeste, GTR. Ima ovdje Mercedesa, da. GTR ovaj. Jeste tako zove? 1/1. Znam ovaj oblik Mercedes kad ima. Ovo me proznam i malo po volan. Ovo je Mercedes. Da, brat. AMG GT. Šta pričam GTR? AMG GT. Dobro! 13. Supra. Iz dana Supra. Na keca. Druže, ne možeš mene. Šalim se. Da, okej. Okay. Ovo ne možeš da ne znaš. Da se ne lažemo. Da. Dobro, ovo sad je već postalo lako. Da nije možda Volkswagen. Čist BMW. Ali ovo je tipa, šta je ovo? M4, M5, M... Ne znam koji. Ali da, BMW. M4, da. Bugatti. Ok. Imaju dva Bugattija ponuđena. Ovo će biti zajebo. Ne znam koji. Ovo je Veyron. A ovo je Chiron, ako se ne varam. Ovo je Audi TT. Da, nije možda on. Reći ću da je Stradman ima sličnog ovakvog. A čudi me da Bugatti ima ugrađen ekran. Zato što filozofija Bugattija
a to sam saznao baš od tog kanala Streadman, je zašto oni ne ubacuju ekrane u svoja kola, iako jel te je naš ono multimedija i sve to odavno, kompjuter u kolima je odavno popularan. Razlog zašto to ne rade je taj zato što žele da njihov auto bude vanvremenski i da za 50 godina bude aktualan i dobar, znaš, a za 50 godina kompjuteri će biti drugačiji i 10 puta bolji i onda će njihov auto biti, jel te, stariji, tako da to je razlog zašto ne ubacuju toliko, kako kaže, multimedije i računara u svoj kompjuter. O, računara u svoje automobile. Ali ne vjerujem da ovo ovaj Bugatti, kako se kaže, ovaj, sad sam zaboravio kako se zove, ovo, reću da ovo Chiron, zašto mi on deluje novi, moderniji, pa kao ajde njemu sto ubacili. Da, nije Veyron, Chiron je 100%. Jeste. Ho, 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 ho! Bravo Tesik 16. Šta je ovo? Sunce ti. Šta je ovo? Nikad nisam vidio ovo, svega mi. Možda je, samo se ne sjećam. Imam ovdje, mislim da je ovo LaFerrari u pitanju. Imamo gornji, mislim da je ovo Koenigsegg, onaj Agera, kako sve zove. I ovaj ne znam koji je. A reću da ovaj donji jer ne znam ništa o njemu. Ferrari nije 1/1, jedan je od ova dva, reću da ovaj donji. Pagani Huayra. Prvi put čujem za auto. Jeste on. Nice. Dobro. Šta? Šta? Pa trebao si da mi sakriješ znak. Trebao si da mi sakriješ znak, rođače. Nema veze. Ja mislim da je Fiat. Dobro, Ferrari je. La Ferrari ili ovaj drugi, ne znam, ne znam koji je od dva. Jeste La Ferrari u pitanju. Nice. Ok, ovo ti je Bentley. Je li ima ovdje Bentley ponuđen? Ima, sad neću da lupam. Prvo Mercedes nije, GT Continental je ovo ako se ne varam i ovo je onaj Rolls Royce. Mislim da ovo Bentley Continental. Da, on je, 100%, 101%, šta vi kažete, ja mislim da je on. Jeste, Brate, iznenađen sam sa svojim znanjem automobila, najiskreniji da budem. Urus, jel ima? Ima. Porsche, ne znam koji je ovo, da li je ovo Cayenne ili Macan. Audi SQ8 i još jedan Audi SQ8, znam se. Urus 1/1. Iznenađen sam sa svojim poznavanjem automobila. Najiskrenije da budim. Mislio sam da neću ovoliko znati. Šta je ovo? Ovo je dobar. R8 nije. Nije ni Lamborghini. Ovo je onaj Aventador. Ova je. Koji god ovo bio, ova je gornji. 1/1. 101%. Da, ne znam koji je, ali... Ono, idem sistemom eliminacije. Jaguar F-Type. Glup sam. Izvinjavam se, igrači, ne boj. Supra najnovija, jel ima? Brate, ne pogledam auto, ne pogledam, znam. Ne, da nije ovo BMW, sejam se. Supra najnovija. Mada zajebaću se jer je rađena kao na istoj platformi kao BMW, ali mislim da ovo Supra najnovija. Baš me zanima, staj sad da vidim. Jeste, Supra, da. Da. Nemam pojma. Znam, ovaj ovdje donji, jer sam iza njega gledao review. Možda. Ovaj nije. Ovo je Challenger, Dodge, ne, Charger, koji god. Ovaj ne znam koji je. Ovo vam je ovaj... Chevrolet, kako god. Reću je Chevrolet. Ne znam, nisam 100% siguran. Jeste, Chevrolet Camaro, najnoviji. Which was the hardest? Write in the comments. Pa mislim da je najteži bio ovaj Ferrari. Nisam mogao da provalim koji je. Ja nisam siguran koliko sam pogodio, ali Marko koji edituje klip, ovaj kaže da sam pogodio ovoliko. Pazite sad, mene tačno zanima koliko ste vi pogodili automobila od ovih 22. Ja upravo sad streamujem kako ti gledaš ovaj klip. Dođi na stream trovo.live/tešić i u komentaru mi napiši koliko si pogodio automobila od 22. Naprimjer 10/22, 20/22, 22/22, nemam pojma, napiši u komentaru i pročitat ću ga i pozdravit ću te. Trovo.live/tešić, dođi na streamove da uživate sa ostalim igračinama. To je bilo to od ovog klipa, kliknite subscribe ako niste kako biste postali igračina, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Dođite na Trovo, ćao!